Više od 60% osoba u Srbiji za koje je prilikom inspekcijskih nadzora utvrđeno da nisu imale ugovor o radu, posle toga su dobile ugovore. To su podaci za Srbiju za 2021. godinu. U prva tri meseca ove godine u Pirotskom okrugu bilo je 330 nadzora inspekcije rada. Te rezultate nedavno je saopštio šef odseka ove inspekcije u okrugu Aleksandar Popović. Prilikom nadzora utvrdili smo da 20 lica nije imalo zaključen ugovor o radu i nisu bili prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje, te smo nakon toga nalagali poslodavcima da ista lica prijave i da se njima zaključe ugovor o radu, a nakon tih nadzora sa 19 lica su zaključeni ugovori o radu i prijavljeni su na obavezno socijalno osiguranje. Na obeležavanju Dana bezbednosti i zdravlja na radu iz Državne uprave za ovu oblast ističu njenu važnost za poslovanje svake kompanije. I ulaganje sredstava u unapređenje bezbednosti i zdravlja na radu je nešto što je konstantna potreba i poslodavaca i zaposlenih i društvene zajednice u celini. I samo razumevanjem ove oblasti kao ekonomskog, socijalnog i naravno tehničko-tehnološkog fenomena stiče se zapravo preduslov uspešne prevencije povreda na radu i profesionalnih bolesti. Aktivnosti usmerene na bezbednost i zdravlje na radu su i prioritet nadležnog ministarstva i odvijaju se kroz unapređenje saradnje sa socijalnim partnerima, navodi ministarka Darija Kisić. U narednom periodu aktivnosti ministarstva u ovoj oblasti bit će usmerene i na konačno donošenje novog zakona o bezbednosti i zdravlju na radu i predlaganje strateškog okvira za period 2023-2027. godina, kao i dalje povećanje kadrovskog kapaciteta i modernizacije rada inspektorata za rad, na čemu smo intenzivno radili prevashodno poslednjih meseci i nadamo se da će rezultati da budu uskoro i tekako uočljivi. Dodaje da će sve ovo doprineti još efikasnijem delovanju inspektorata za rad.